Piše i Indijan i Triumf. Tako ne vjerujem da ćeš Indijan. Teško. Triumf. Ali Triumf Tiger. 900. 850, 900. Tako nešto. Sad ćemo da imamo kako beš. Šta imaju i... Znači došli smo u Triumf Beograd, Indijan, Polaris i Triumf. Da provam da provozam, da vidim kako to ovaj sezon izgleda. Recimo, Tracer mi je bio favorit, ali posle vožnje nisam baš nešto bio oduševljen. I, ovaj, i isto tako i za Vistroma. To mi je isto kao on je sigurica, kad sam ga provozao. Ciklika je teža. Pa ne znam, znaš šta je meni najveći problem bio, voziš u drugo i on, ne. Triumf, Tigar. Tako je. Sa nama je David, vlasnik salona, je li tako? Tako je. Tako je. I došli smo da čujemo priču 850 i 900 Tiger, da. Da, 900 se pravi u dve verzije. GT i GT Pro. GT Pro i cena i oprema su tu ono što nas najviše zanima. Šta bi rekli, počnemo o 850-ici, šta ima od opreme i koja je cena? Ja bih dodao samo u startu još jednu malu sitnicu, a to je da 900 postoji i u trećoj verziji, takozvani Rally Pro. Dobro. Koja je namenjena više ljudima koji žele da imaju mogućnost da siđu s asfalta. Mi konkretno pričamo o GT i GT Pro, pošto vas više zanima putna verzija. Tako je. Ali čisto da bi svi znali, postoji i Rally Pro verzija koja dolazi s fabrički sa većim točkovima i žičanim felnama. 21-19. 19, uf. Da, koja je namenjena više van puta, da. Pričali da smo kažem prvo da su, 850. Veličine su iste, 850, 900, 900. Gabariti samog motocikla su veoma slični, najveća razlika je u agregatu, snazi agregata i u opremi. 850 je dosta jeftiniji, pa fabrički dolazi sa manje opreme i sa slabijim motorom, znači 850 ima 85 konja, dok nove 900-tke za 24 imaju 108 konja. Tako da je dosta velika razlika u samom agregatu. I ono što je svima možda najveća razlika je što 850 nema opciju tempomata, što se mnogima ne sviđa za duža putovanja. I nažalost to nema ni mogućnosti da se doda naknadno. Sve ostale razlike možemo da dodajemo kao dodatnu opremu tipa quick shifter, povezivanje telefona, merenje pritiska u gumama, grejanje, centralni grejač, ručki sedište, šta ja znam, to sve može se dodati, što naravno uvećava cenu, ali postoji kao opcija. Jedino što ne može da se doda u stvari je sam tempomat. On ima AB, sistem protivproklizavanja, modove vožnje. Tako je, sve ima, s tim da modova vožnje naravno ima drastično manje nego GT i GT Pro. Ono što smo konstatovali je i što je dosta bitno je da su kočnice iste kao i na 900-ki, to jest napred je disko 320 mm i Brembo Stilema sa 4 klipa. Što bi trebalo da bude više nego zadovoljavajuće za motore ove veličine. A 900 GT, 900 GT Pro, Rally ćemo izostaviti pošto nas u ovoj situaciji nije interesantno, ali je zanimljivo znati. 900 GT i GT Pro razlika je, jel da, samo u paketu opreme koji dolazi iz fabrike. Kada bi se sve to što ćemo nabrojati odvojeno dodavalo na GT, što GT Pro već ima, došlo bi se do mnogo većeg iznosa. Tako da u stvari tu dolazimo do toga da klijent treba da odluči da li želi motocikl sa manje opreme ili želi neki dodatni komoditet i stvari koje ima GT Pro. GT Pro ima 5 modova vožnje, dok GT ima 4. Ima grejače sedišta vozača i suvozača, ima merenje pritiska u gumama, ima shift assist, elektronski podesivo zadnje vešanje, dok GT ima manualno podesivo vešanje i napred i pozadi i centralni štender. Tako da nije da je mala razlika između ta dva, sad tu dolazimo do toga da... A ni da je ključno, s druge strane. Nije ključno, tako je. To sve nije neophodno. Kao što smo rekli, vozili smo svi bez toga veći deo života, tako da može se, ali ko voli da ima više opreme i veći komoditet, odlučuje se za GT Pro. Iz našeg iskustva, barem naši klijenti koji se odluče za Triumf, uglavnom svi idu na
na veći i skuplji paket opreme, jer vole da imaju više tih dodataka. Razlika u ceni je nekih 1750 eura između GTA i GT Pro-a. To je neka red veličine 13... Red veličine oko 13.900 je GT, a GT Pro je oko 15.700, 15 i tako 690. 850 je 12.290. Tako da i tu opet imamo veliku razliku u ceni i dolazimo do toga da, jel da, za tu razliku u ceni možemo da uzmemo ceo set kofera sa nosačima istih, ali opet, kažem, se završava na tome šta klijent želi u stvari. Da, trenutno 900-tki nemate, čekate svakog dana da stignu. Imamo, stigla nam je prva 900-tka za 24-tu, ali je nažalost još uvijek na homologaciji, pošto je to kod nas nada potraje. To je veliki posao, je ogroman posao, bare mjesec dana. Tako da nadamo se do kraja iduće nedelje ćemo konačno završiti tu papirologiju i posle toga krećemo sa normalnim uvozom. Tog modela već ima naveliko. Znači, u ovom trenutku kad gledate, to već je dostupno u Triumfu ako želite da probate. Tako je. Za test ćemo imati Rally Pro verziju, kao što smo rekli, agregat je isti, tako da i ljudi koji su zainteresovani za GT i GT Pro će moći da probaju i da vide. Ima neki veći clearance, ima, samim tim što ima veće točkove. Ima veći clearance, ima veće točkove, ima i drugačije vešanje, ali jel da nismo baš u mogućnosti da od svakog tipa imamo demo vozilo, tako da će moći da se proba to i moći da se proba i 1200 u GT Pro verziji. Novi pa, model za 24, jel? Pa isti su, kod 1200 je ista je praktično 23. 24. Za 24. su napravili unapređenje da, pošto on ima aktivno vešanje, da se prilikom smanjenja brzine i zaustavljanja on automatski spušta na dole 2 cm da budemo stabilniji i da lakše siđemo i popnemo se na motor. Ali su nam dali opciju da i modele za 23. update-ujemo software i dobijemo isto to što praktično ima i model za 24. Bravo. To su jedine novine što se tiče Triumfa za 24. Što se tiče 1200 modela, da, to je jedina novina, da. Dobro. I boje, naravno, ali ajde, kažemo to. To je standardno, to svake godine menjaju paletu. Tako je. Tako da, eto, sad mislim da smo otprilike razgraničili šta je koji. Jesmo, i imam samo pitanje. Takođe Indian, tako? Indian, velika ljubav, da. Jel tako? Jer, nažalost, na našem tržištu se Indian prodaje u malim brojkama, možemo tako reći, tako da nema matematike da kažemo da sad izlažemo jako puno modela i pravimo neki ogroman lager, jer jednostavno ne možemo da ga prodamo. Dok kod Triumfa, koji je dosta popularniji brend, ima mnogo širu paletu proizvoda, se trudimo da... Ima za svaku po nešto, od koliko 400 kubika do 1200 kubika. Sa ovim novim modelima od 400 pa do, moram ispraviti, do 2500 koliko ima Rocket. A, da, to sam zaboravio, da, Rocket 2500, tako je, legenda. Sa najvećim agregatom koji se fabrički ugrađuje. Legenda. Htio bih te pitam, garancija za Triumfa? Garancija za Triumfa je za sve motocikle je 2 godine bez ograničenja kilometraže, osim za Tigera 1200 koji jedini ima 3 godine garanciju. Dobro. Servisni intervali za, pričam, 850-900? Servisni intervali se razlikuju, da, od modela. Konkretno za 900 je 10.000 km ili jednom godišnje. Prvi servis posle razvoja ide na 1000 km. Ali za većinu drugih modela, kao za recimo i Tiger 1200, pa čak i za novu 400-tku, što je možda čudno, je u stvari 16.000 km ili jednom godišnje. Tako da su intervali dosta veliki, ali konkretno za 900 je 10.000. I koja je cena servisa? Cena servisa je otprilike, mislim, varira naravno malo i u zavisnosti od modela i filtera, ali ajde da kažemo grubo rečeno negde oko 15.000 dinara. Oko 15.000 dinara. Dobro. Ništa, to bi bilo to, mi ćemo još malo pogledati. Slobodno. Čekamo da stigne 900 od kada je probamo, nadam se, i da. I tu je kum sam da se odluči šta će, to niko ne zna, ne zna ni on. Znaš li šta ćeš?
Tek sam, ne. Izgleda će, definitivno sačekam da probam sve, ne. Jer nemoj svi sad na stanju koji vi. Nije, mislim, niko očekio da će već u februaru da izgleda kao da je počela sezona i da vozimo. Njemu nije to presudno, on je prodao motor, pa to mu je presudno, sad je bez, šlajfu je u prazno. Meni je to u stvari reper, da. Nešta, i mi smo kao razmišljali kao, ok, hoćemo da povećamo broj demo vozila, pa smo sve to nekako planirali da se to desi najkasnije posle sajma, znači kraja marta, početkom aprila. Međutim, pošto je proleće krenulo početkom februara, početkom godine, ljudi su počeli mnogo ranije da žele da probaju, da se odluče šta će kupe, što je po meni i bolje, jer kada svi dočekaju marta, april, onda više nema dovoljno motora, ne možemo, nabavimo sve tako brzo. Nama je definitivno se pokazalo kao naš najveći adut da ubedimo potencijalne kupce da probaju Triumfa, zato što onda sami mogu da vide razliku u odnosu na konkurenciju. Jako i nemam tako da biće nam video razliku, evo vozeći ovih par motora, stvarno se vide razlika. Svi su oni tu negde. Na oko, na oko. Pa ne možemo reći da je loš, ali definitivno razlike, pri tom i to i kod motocikala, bar po mojom mišljenju, dosta individualno. Tako je, u smislu tako nekom više legne jedan, nekom drugi, tako da... Svako ima svoje. Krajnje subjektivna stvar, mislim, tako da ovaj, jest, neki sam ja rekao, što je dobar, i seo i provozio krug i rekao, dobar je, znaš, ali onda se jedan drugi kajem, wow, ovo ide, znaš, tako je. Maltene. Maltene, svaki put na koji god sam seo, sam rekao, kupujem, a onda sednem na drugi sledeći, kajem, opa, čekaj. Daj uporedbu. Pa nije ovo, aj sledeći, pa čekaj, on je tamo je ovakav, ovo je ovakav, tako da stvarno je, mora se provoza, definitivno je to ovaj, odlična stvar da se vidi, jer ja hoću da kupim na duže vreme motor, sad kupim novi da vozim, evo, prethodni sam vozio 10, skoro 11 godina. I ideja mi da kupim sad opet neki koji će tako dugo moći da vozim. I onda definitivno moram da probam da vidim koji leži, jer ako kupim pogrešan, mogu da ga probam za 2 godine, ali će onda najviše da izgubim u toj cijeloj priči. Ono, bolje sačekam 3 nedelje pa da provozam sve i da kažem, ovaj mi leži. Naravno će uvijek na svakom motoru biti nešto što ti smeta, nešto što obožavaš, ali ajde da uklavirimo ono i naravno za određene pare, mislim to. Kad bi imali svi neograničeno, onda bi bilo mnogo lakše. Kupim, daj mi ovaj najskuplji, pa ne valja, prodam, kupim sledeći, ali nažalost nismo u tom rangu uopšte. Tako da, ovaj, dobro. To je to, kome za Triumf. To je to, da. Ja hoću uspeti, ja sačekam sve da ih probam. Honda tu najmanje šanse, čini mi se, oni su rekli početak maja, aprila, možda će bude i sredina aprila. Ovde u Triumfu još i će da bude za jednu nedelju dana. A Norden ili Husqvarna su rekli isto tako, sviđa mi se motor, baš dobro izgleda, mogu ti reći. Promenio si, nisi očekivao za od Nordena, a? Nisam očekivao da ovako dobro izgleda. Izgleda ona slikama onako budžasto, nekako kockasto, ali u prirodi izgleda baš dobro. Moćno izgleda. Jedino je kod Triumfa plaši to što, ako sve to što da uključim, na kraju bi izašlo 17, ne znam da li. Sa GT Pro, da. GT Pro i koferi, da, znači izašlo bi, ne, GT Pro i koferi bi izašlo još više u priču, nego GT i koferi, recimo. Treba provozati, lepo kaže čovjek, provozaj sve, pa one koji ti najviše leži, pa ćemo to da vidimo ovo na papiru i kako izgledaju je jedno. Dok se ne sedne. Da, dok se ne sedne i ne probaš kako to ide, barem, eto, ko Suzuki što sam probao i Moto Guzzi, barem po parkingu, ono, možda ćemo i da ostavimo odabir. I do sajma, a? Odabir da bude i do sajma, da bude to posebna epizoda koja će biti kasnije. Jer sad ja sam mislio to, moram da rešim što pre, ali realno tu ima dosta toga da se izabere. Pa bolje sačekaš, probaš sve i da odlučiš najrealnije moguće. Tako je, to mi je ovaj momak u Triumfu odmah rekao na početku. Moj savjet je probaj sve, jer to je ono definitivno što to odlučuje. Ti ćeš da ga voziš, nećeš da ga gledaš kod kuće, ti stoji parkiran, mislim, nego ćeš da ga voziš i ako probaš, tek onda osjetiš u stvari koja je. Srećom, svi saloni to nude, pa je to dobra stvar. Kogod mi je mislili da ovaj, to možda nije izvodljivo, izvodljivo je. Možda ne svaki model, kao što kaže čovjek u Triumfu ovde, David, ali možda probaš predstavnika svake klase, će da bude, mislim, znaš. Da, i to je dobro. I onda vidiš, to je sad dodatna oprema više manje, ali ti je bitno kako sam taj agregat zvuči i kako se on ponaša. A sad posle će ti izabereš ti... Zaštita od vetra. Da, ali ćeš ti izabereš neki sa dodatnom opremom, bez dodatne opreme, to je sad nebitno, bitno je ovako kako se on
u stvari ponaša i sve ostalo. Da, imamo ponudu da probamo i u Leskovcu Hondu. Hondu NT 1100, da idemo do Leskovca da bi je probali i ima ih na lageru u Nišu. Pa, vidjet ćemo, ajde. Ajde, ništa, idemo dalje.